Ćao svima. Evo danas, jedan kratak pregled onoga što smo radili tokom ove prethodne letnje sezone i kako je sada stanje. Lep jesenji dan, konačno. Ovo je nešto što sad spremamo da snimamo. Ovde su nam topijari, neke biljke kojima nismo pričali. Evo ga, prvi video i šta se desilo sa našim floksom. Dakle, floks je krenuo da cveta s tim što su mi u međuvremenu, pošto sam imala 2 saksije, mace pojele. Voljela bih da ih sad uhvatim, da ih snimim. Mace su mi pojele neke biljčice, tako da sam ja onda sve, evo je, ovo je krivac glavni. Šira, si ti jela biljke? Jesi, ti si jela, znam te. U svakom slučaju nešto je ona tu radila, čupkala, svaki dan sam imala sve manje listiće na pojedinim biljkama. Sad, pošto sam ih kasno sejala, ja sam se malo prepala da neće ni stići da cvetaju, tako da trebalo je, na primjer, da ih još secnem da bi one bile onako razgranatije i da bi prosto raslo u onim bokorima, jeli? A možeš malo da se skloniš, gospođice? Ali evo, ovo je krem brule. A ovde negde imam i onaj koji je one boje onako baby roze. Eto, to je to što se tiče, znači jedna mi je ostala. Dobro, nije loše. Nije loše za početak. Za prvi baksuzni video. A takođe, sama sam kriva, držala sam ih uvek ovako dole potpuno, što znači da su bile sve vreme pristupačne životinjama za glockanje. Evo ga ovaj aranžman koji, pa rekli bismo da je do sad najuspešniji. Ovo je bukvalno cousin it. Ako ste gledali, sad je malo sunce pa se možda ne vide lepo ove boje. Evo sad sam ja zaklonila, čekajte, malo se pomerim. Dakle, imam na kraju 2 vrste ovih padajućih muškatli, slovenačkih, roze boje, a onda mi se pojavila i ova bukvalno jako koralna. I eto, ona jako lepo cveta, ali me malo, ne kažem, malo bode oči u ovom aranžmanu. Bilo bi bolje da su sve ovako roze. Ali kao što vidite, sve biljke su uspešne. Sad je malo pri kraju iza. Treba mi vremena sad da se setim gaura. Gaura je završila svoje, ja sam je uzela i seme, tako da nadam se da ću sledeće godine započeti. I sve ove lepo padaju. Ajde da se setim vinka, helichrysum i ovo je takođe muškatla. Zver, prava zver. To bi bilo to. Od aranžmana, da, imam i dalje on stoji ovde za sad na terasi, uneću ga. Sa ovom biljkom se nešto desilo. Ona je pustila odavde kao da će da procveta, ne znam, neki izdanak. Uvis, to nisam očekivala, nisam baš upoznata mnogo. Znam samo da ne podnosi mnogo sunce. Od svih seduma ova ne podnosi sunce, tako da vrlo moguće da je nešto malo tu sunce, a bilo je doduše i dosta hladno. Vidjet ćemo. I ovaj prvi ili koji već po redu. Ima malo oštećenja na primjer, to ću vjerojatno da skinem i moguće da ću zameniti neke. Ovde mi, na primjer, fali jedna, sad opet šta se tu desilo,
da li je neka ispala. U svakom slučaju ubacit ću tu još po koji, ovaj ću vjerovatno malo da skratim, jer sa sedumima je uvek lako da se igrate. Tu nema šta, oni su dosta izdržljivi i možete dosta da napravite. Eto, ovo je bio jedan kratak review šta se izdešavalo za ovo vreme. Mislim da sam samo to radila. Sad više se i ne sjećam. Pa dobro. Nije loše, nije loše. Vidimo se uskoro ponovo. Ćao!